Dragi moji prijatelji i poštovani gledalci, dobroveče i dobro vi meni došli. Ponekad gost kaže dobar dan ili dobroveče, nadovezujem se. U kom god terminu nas gledali, dobro mi došli. Da li je to utorak veče, subota ili na YouTube kanalu Neka pesma kaže. Imam divne goste i veliko mi je zadovoljstvo što sam uspela da ih okupim onako po svojoj želji i što su oni mogli i želeli da dođu. Pre svega, dama, veliki profesionalac, čovek, pre svega čovek i prijatelj. Nikada ne kasi na snimanje i puno druguje sa svojim četvorotočkašem, pošto je žena zmaj i žena dobar vozač i estradno-muzički umetnik Srbije. To je nagrada koju je dobila Vera Matović, velika legenda narodne muzike. Dobro mi došla, Vera, i hvala ti za sve ove godine i profesionalizam i tačnost. Hvala ti na pozivu i naravno nismo se odavno ni videle, a čule jesmo. Nažalost, tako je bilo ovih godina, tako reći, za nas je to baš mnogo dugo, ali tu smo da nastavimo onda gde smo stali. Tako je, i ono što je meni jako simpatično, Vera, oko tebe vazda simpatičnih prilika. Neprilika je manje, ali Miki Milane, kaže, pesma snimljena 2009. godine i čini mi se da je po drugi put hit. Malo je onako se zaboravila i sada ja čujem tamo i neke crnce, pa te Crnogorci predlažu da Srbiju predstavljaš na Euroviziji. Mislim i tako, mnogo simpatičnih informacija dolazi do mojih ušiju. Je li to istina? Da, a ne samo Crnogorci, nego uopšte cela nacija. Pa ćeš ti ići na Euroviziju? To se deca sa mnom šale, a ja samo mogu da kažem ovako. Miki Milane, baš mi ne daš mira, ma nije moje srce od papira, pa da ti ga dam. Kao vizit kartu, neveran si, otpadaš u startu. Raspevana Vera Matović. Bravo, Verka, bravo. Legenda prava. Evo, dobijaš aplauz. Da, od drage ekipe iza kamera, od našeg orkestra, a i od moj drugog gosta. Isto ga znam, čini mi se čitav moj vek i ovaj životni i poslovni, pratimo se kroz karijere kao i sa Verkom. Čovek koji je iznenadio sve napustivši grupu Legende, poznatu grupu Legende, tamo negde jula meseca 2019. godine. Uskoro će dve, kako je ovako solo, ali on ne miruje. Izdao, reći ću koliko, Ivane, 8 singlova. Tako je. 8 7, a 8 je gotova, ali ispod čekamo. 8 gotova. Ivan Milinković. Ivane, zdravo, dobro mi došao. Lepo te našao. Profesionalno nasmejanu, ali, dragi gledoci, ja jako dobro poznajem osmeh kad je prirodan, a kad je ona i mora da bude nekad i nameštena, ali ona je uvek prirodna. Pa i profesionalac, ali stvarno, ti si... I znamo se, ti si meni kao drugar, kao iz dnevne sobe, ono. Pa ozbiljno. Tako me doživljavaš. Znate, ja te doživljam ovako kao da smo u nekoj dnevnoj sobi i da pričamo lepo i da probamo da prenesemo, kao i Verka, evo i Saša tu, ovu atmosferu, naravno svima vama, da se osjećamo onako intimno prijatno. Znaš kako, ja kad sam iole ozbiljnija, to gledaoci osete i pitaju jesi dobro, jesi bolesna, ili ti nešto fali? Pa nisam, ljudi, pa ne mogu baš svaki dan baš da budem raspoložena i nasmejana, tako. Dakle, kako se osjećam, to vibrira i u vašim domovima. To hoću da kažem. Pa danas smo dobro. Danas se dobro osjećam. Viš da je krenula Verka prva, pa onda ćemo i mi povukle Miki Milane. Tako je, dobra energija. Dakle, Vera Matović, Ivan Milinković i jedan mlad momak, Aleksandar Erdeš. Zdravo, Aleksandre. Dobro jutro, dobar dan i dobro večer. O, kako si, ja vidiš, sve slušaš pomno šta sam kazala. Aleksandar je rukovodilac, umetnički rukovodilac KUD-a, pazite, Branko Radičević Beška. Aleksandre, i moram da vam čestitam, pošto ste još uvek zvanični prvaci, kada su KUD-ovi u pitanju, naravno, pokrajine Vojvodine i folkloru, je li tako? Tako je, hvala vam na najavi. Jesmo, još uvek smo aktuelni prvaci. Nažalost, zbog ove situacije cele, svake druge godine se održava. Vama to ide na ruku. Ide nam na ruku i još uvek smo aktuelni prvaci. Nikako da se novo takmičenje dogodi. Tako je, tako je. Dobro, ja ne želim da ovaj COVID potraje, želim da mi što pre stanemo na noge i negde živimo normalne živote, ali ono što stoji je da vi jeste dalje prvaci. To se nije promenilo. Dragi moji gosti, veliki Narodni orkestar RTV-a pod upravom Bojana Milinkovića. Dragi momci,
Nadam se da ste vi isto tako dobro raspoloženi, pa možemo da zapevamo. Ivane, zamolit ću te za početak. Napravili smo nešto specijalno za naše gledaoce, jedan splet, a idemo u Makedoniju. Pa da, malo da prošaramo region. Ajde da krenemo od Makedonije, pa ćemo lako mi do Novog Sada. Ajmo lepo, ajmo, tako je. Neka tako je. pesma kaže. Ajmo, neka pesma kaže. Hvala. Podigni si bre neveste dulače to, podigni si bre neveste dulače to, da ti digam bre neveste belokolice. I da vidiš ludo mlado fajde nemaš, i da vidiš ludo mlado fajde nemaš, belo lice ludo mlado prodadeno, ludo mlado prodadeno. More sokol pije, voda navarda rod. More sokol pije, voda navarda rod. Janel, Janel, belo grlo, Janel, Janel, krotko jagne. More, oj sokole, ti junačko pile. More, ne li vide junak da pomine. Janel, Janel, belo grlo, Janel, Janel, krotko jagne. Junak da pomine s 9 lutih rani, s 9 lutih rani, site kuršumli. Janel, Janel, belo grlo, Janel,
Poštovani gledalci, Ivan Milinković, moj gost u Neka pesma kaže ovo je milovalo uho. Malo smo vam, zahvaljujući pesmi, ugodili Makedonijom. Tako Južna su pruga malo. gledalci žele. Da. Tako Jest, je. Ivane, jest. hvala ti na ovoj emociji. Kako hvala? Pa nema tu. Hvala vama što nam omogućujete da i mi malo podelimo i sa vama i sa ljudima ovako i online, što bi rekli sad i putem mreže. Zaista, pesma je i u onim konvencionalnim ratovima, a i u ovom nekom mikrobiološkom uvek bila ta koja nas je spasila i održala. Istina Uvek. jeste. Jel tako, Vera? Tako je. Pesmi hvala svima. Ljudi, Ma, divni momci. A kada, samo Ivane, sam htjela da se nadovežem, slušate kako pevaš Makedoniju, kako pevaš narodnu muziku. Ivan je tu vrlo, da kažem, inspirativan za svakog voditelja koji se iole sprema za razgovor, pa što je, Ivan ima prebogatu biografiju. I evo samo za početak, kada ukucate Ivan Milinković, možete i da probate na Googlu i Wikipediji, šta god da izađe, kaže pevač pop, narodne, opere i svih mogućih žanrova koja postoji i ne postoje i šta god da zapeva, to savršeno radi. Ivane, hvala što si došao u Novi Sad, još jednom mi ne radite ajde, pa mi smo svoji tu. A sada malo ono što kažu kolege, do duše, evo, na primjer, u nekim američkim talk show programima, kažu spot, light, na Veru Matović. Sada ćemo malo, Vera, da pokažemo gledalcima koji su to slučajno propustili, mislim da ih je malo, nešto što je tebi izuzetno važno za tvoju karijeru koja ove godine puni 50 godina. Dakle, prvi singl, prvi album koji je naša Verka snimila je bilo davno, neke 71. godine prošlog veka, ali ova nagrada mislim da je onako šlag na tortu. Vidiš što je ovo lepo, nacionalno estradno-muzički umetnik Srbije od Saveza estradno-muzičkih umetnika i to dodeljena na Saboru. Vera, ja ti čestitam. Hvala lepo. Ja znam da svi... nema sad ste dalje. me naježili. Ja znam da mi sad svi čestitaju, oni koji me vole, a mnogo ih ima koji vole jer oni zaista mene drže pola veka. I oni su mi lično, oni su mi lično dodelili ovu nagradu. Moja divna i verna publika koja me drži od starta, od početka, od mog Ostojić prezimena Devojačkog, pa sam nastavila sa prezimenom Matović. To je jedna kruna, sad ovo što sam dobila, ovu nacionalnu nagradu, kruna na sve ovo do sada što sam radila, što mogu da kažem da ovo ipak treba, to će sigurno Ivan da dobije, jer on to zaslužuje. Naša Verka umjesto leka pola veka. Bravo. Kako to lepo u stihu ili mi, bravo. Stvarno, ko osjeća pravu interpretaciju i nju kao čoveka, ona je čovečurda. Ja kao čovek sa velikim č. A vidi, ja sam se malo upetljala u najavi jer nisam prosto mogla to onako kratko i jasno da... Tedoho Verki, da kažem, onako, znaš, punih usta, jer ona stvarno jeste i čovek i drug i brate mili estradno-muzički umetnik Srbije. Pa vi vidite, evo da vidite i plaketu. A malo pre smo videli, toliko je Verka dobila nagrada. Ne možemo sve ni da nabrojimo. Reći ću samo najžena. Jel' tako? Da, najžena. Evo i tu smo videli diplomicu. 21. veka sa ovom... Eto, Ivane, samo da se sluša. Čekaj, ponovo ću pokažem, gledalci možda nisu primetili. Najžena. Ne, pazite ovo je ta druga, evo. Prebrzo sam sklopila pa da i to vidite. Najžena, evo tu je. To je Verka tu pažljivo, brižljivo čuva. Pa je onda bila Vera Matović prva žena koja je davne 1977. godine osvojila nagradu na tada čuvenom festivalu Ilidža. Je li to tačno? Tačno je, bravo. Do tada su sve, Ilidža postoji od 62. 3. godine negde, ali imalo je tu puno dama koje su zasluživale da dobiju tu nagradu. Ali ti si bila prva koja je zapravo... Ali sve su nekako muški glasovi bili kao što je njegov glas, prodoran, jak, dobre pesme. Drugarice ne diraju sreće, to je bila, da. Ja sam otišla slučajno, samo da kažem, ja nisam otišla s namerom da dobijem nešto, već sam otišla da popunim svoju kuću, produkciju Diskos iz Aleksandrovca, pošto posle se znalo na broj, samo malo da kažem, na broj pevača išli su
ono kaže, možeš 5 pevača, može 2 pevača, jedan je pevač otkazao i mene su poslali. Ja sam ta bila koja je otišla slučajno i eto, slučajno nisam dobila, već sa namerom. Zaista je ovo nagrada bila prava, da ne kažu namešteno. Tada se nije nameštalo. Tada nije to mogli i da ste hteli. Vidite, dakle, ovo je zanimljiva priča, nije kome je rečeno, nego kome je suđeno. A sada ću te zamoliti, Vera, ima lepa pesma koju volimo s tobom da pevamo. Ja sam čula kako ti zaista pevaš Tekla, rekla je Penica i poželjala da je ponovo kod mene otpevaš, ti rekla važi. Vrlo rado. Sa zadovoljstvom. Izvoli. Vera Matović. Vera Matović, moja gošća, Verka, ne znam da li ti je nekad neko na nekom druženju na uvce otpevao Verka Kaluđerka. To je naša ovdašnja pesma koja bi ti, mislim, onako baš bila za tvoju dušu, Verka. Kada ti svi tepaju Verka. Aka vele Roma, ne vađele Verka, ne vađele Verka, Verka Kaluđerka. Aj o Verka, Verka Kaluđerka. O mamana, o manđani, lere papuče. Kako mi da više. To je ta Verka. Lere, lere. Da, to je ta Verka Kaluđerka. Jel da, Prija? Kako da ne. To su me kolege prozvale tako, ne znam, malo im je bilo neprijatno, Vera, nešto, ili Verica ne ide meni i mojim godinama, ali Verka... Zašto ne ide to? Pa dobro, on je to tako, to im je draže, Verka. Kada gledaš, uvek je maksimalni profesionalac. To je on, vum.
Ivan Milinković, Ili da ili ne. moj gost, je, rekoh u najavi, napustio grupu Legende, to se već zna. Pa dobro, Evo, sad idemo će dalje. 2 godine. Idemo dalje, pa to hoću da kažem, idemo dalje. I zašto ja odabrah ovaj videoklip? Zato što mi je mnogo lepa priroda. Ivane, Da. pesma divna, ne mogu da... Jest. Ali priroda, ali klipovi koje ti snimaš, pa ti si čovječe do duše. Pošto si ti operski pevač, pa si igrao i na sceni, pa se tu vidi da ti glumom barataš, mogu ti reći. Pa imam ja toga. Imam Imaš stvarno. Ali da što sad glumačkih. namestiš, nego jednostavno to nosiš s sobom. Nosi tekst, Da, pesma. Tako je. I Učiš u priču. ona publika ispred tebe. Mi nemamo Tako sad je. ovdje trenutnu publiku, a imamo kamermana, ima i koliko hoćete. Svi ste ispred Tako nas, a orkestar ovako nas gura, tako reći, iza leđa. Nagovara Soko Razvigora, evo to je taj spot Tako je. koji gledamo, divan. on je meni napravio, Dragan Nikolić, koji je napravio inače pesmu Ej, dragi ili Kosovski božuri. On je napravio numeru ovu, Peđa je napravio aranžman, naravno, da bude nešto što će biti, on je u startu zamišljena da bude kao Zajdi, jedan standard koji će Ivan da dobije kao svoju pesmu, ali da bude u rubatu, znači van ritma. Međutim, ispostavilo se na kraju da je bolje da krenem, želeli su Ivan da se čuje solo, taj vokal, a onda da krene u ritmu i da se pesma posložava, tako da je aranžman vrlo zahtevan. I čak su bili neki komentari od ljudi vrlo onako pozicioniranih u muzici. Ovo može ide na pesmu Eurovizije, ali ne da bude, kako kažu, trik numera, nego pesmetina. Tako da stvarno, jako sam zadovoljan, ne kažem ponosan, ali jeste, drago mi je. A gde je sniman spot? Spot je rađen na Tari, na obroncima Tare. Divni kadrovi. Da, na obroncima Tare, znači gore rađen Zaovine, Zovinsko jezero. Radilo se 2,5 dana. Čekali smo i dobro vreme, ali poslužilo nas je lepo. Ivane, za svaki singl koji si izdao, za evo nepune 2 godine koliko solo radiš i pevaš, si snimio i spot, što je vrlo zanimljivo i vrlo vredno. Mora ekranizovati, tako je, priču. Trebalo je za to i vremena i novaca. Trebalo je vremena i novaca i ja moram da kažem, to ništa neću novo reći. Da. Ti, koliko god da je para čovek u životu uspeo da kao hrčak skupi, jer ne radimo za eksere, hvala Bogu, ali kako ko? Stvar je u tome da bez sponzora, nekoga ko ti je tvoja mecena, što kažu u svetu, možeš da uradiš nešto i da pređeš ovaj period sa ulaganjem, da bi kada dođe period mogo i da radiš. Mi sada gledamo nešto sasvim novo, ovo je najnovije, dakle sveže, što kaže ispod čekića, Siva magla, numera koja se meni izuzetno dopada i moj gost Ivan Milinković, i dok uživam u ovome, ja sam samo htela da se osvrnem gledalcima, kažem nešto vrlo zanimljivo. Ivan je, kad rekao za tvoju bogatu biografiju, da li ste znali da je išao na višu mašinsku školu? Jel' tako? Pa onda u gimnaziji smer energetsku školu za pilotski smer. Pazite, i to se tu... To mi je neostvarena ljubav. To je, jel' tako, da budeš pilot? Eto, priznaj. Bio sam primljen, istinita priča, primljen, od 385 nas iz zemlje, Jugoslavije i sveta, od 16 koliko prime bio sam 9. Ja vidiš, to je zanimljivo. Ali nisam imao vezu kasnije da bih mogao da nastavim dalje. Trebalo je naleti u aeroklubu, to su neki završavali, ja nisam imao. Mogu sam da oborim konkurs i vrlo ponosno sam podigao dokumenta i otišao na mašinski fakultet. A vidiš, to je sad zanimljivo, to je nešto što Ivanu Milinkoviću nismo znali. A evo, možda nešto što ste znali, a možda i niste. Na takmičenju 1986. godine, kada je Pirot. Da, je osvojio, pazite, od puno mladih pevača narodne izvorne muzike, on osvaja 2. mesto i 1. nagradu publike u Pirotu. Pričamo o narodnoj muzici. A onda se opet šalta, pa ide u operu. Pa osvaja nagradu takmičenju mladih operskih pevača u Beogradu 1993. i onda 1995. u Pjongjangu, pazite, u Koreji. Tako da čovek koji je ja ne znam, neko ko se priprema vrlo temeljno za emisiju, ja sve ne znam odakle da počnem. Pa je bio igrao u operi, pa predstave, pa legende, pa mislim, svaka tebi čast. Ali to samo ljubav negde može da neguje i da izgura. Dugem sebi jedan album, sad ću javno da obećam, 20 izvornih pesama regiona. A neki kažu i napolitanskih, pa čekajte, da ne bude, ne možeš sve. Ne možeš sve, ne. Ne možeš metal, ne možeš rock, ja sebe ne vidim u tome, simfo rock mi leži, ali nije naš.
Moraš da kažeš čekaj, povuci ruču, jeli Verka. Tako je. Malo, sad sve znaš. Sad ovako, ovo je jako Tako je. lipo što malo gledamo. Ono što svakako moram gledalcima da kažem, YouTube kanal 21. vek, znači možete i ovaj klip kao i sve druge Ivanove klipove i numere da čujete i pregledate na YouTube kanalu. Ali ono, Ivane, što opet hvala. Ja poželela, a Ivan mi želju uslišio, jeste. Ja sad ćemo da pevamo jednu pesmu koju ne može svako da otpeva. Mislim, možda bi mogao tehnički ispravno, ali plus emocija i znanje ne može svako. Pesma kaže Emina. Ja je mnogo volim i ne znam da li ste znali da je tekst stihove za pesmu Emina napisao Aleksa Šantić, dakle čuveni pesnik. I kaže, sinoć kad se vraćah iz toplaha mama, prođoh pokraj bašče staroga i mama. Divna ljubavna priča, pretpostavljam da znate negde manje više i tekst, obratite pažnju na tekst. Ali ono što niste znali. Kod Lučkog mosta u Mostaru stoji spomenik Emine Sepić Koluder, devojke za koju se tvrdi da je bila stvarna inspiracija pesnika pri pisanju pesme. Ona je rođena 1884. u bošnjačkoj porodici u Mostaru, a Aleksa Šantić je bio prvi komšija njene porodice. Emina se udala za Avdagu Koludera, sa kojim je imala 14 dece. Ona nije ostala da živi u rodnom Mostaru i preminula je 1967. A Himza polovina, dakle kada je umrla Emina, novi stihovi su nastali, umro stari pesnik, umrla Emina, ostala je pusta bašća od jasmina, salomljen je ibrik, uvelo je cveće, pjesma o Emini nikad umrijet neće. Emina, Ivan Milinković, u neka pesma kaže. Sinoć kad se vraća iz toplaha mama, prođo pokraj bašče staroga i mama. Kad tamo u bašči u hladu jasmina s ibrikom u ruci stajaše Emina. Ja joj nazvah selam, jesta komidina, nešće ni da čuje lijepa Emina. No u srebrn i brik zahvatila vode, pa niz bašču đule zaljevati ode. Ajša, Javaša, konja jaše, Subaša. Ajša, Javaša, konja jaše, Subaša. S grana vetar duhnu, pa niz pleći puste rasplete joj one pletenice guste. Zamirisa kosa,
glavi, a meni se prenu bururet u glavi. Samo me je jednom pogledala mrko, niti haje, al čak što za njome crko. Ajši, Ajša, Javaša, konja jaše Subaša. Ajši, Ajša, Javaša, konja jaše Subaša. Umro stari pjesnik, umrla Emina, ostala je pusta bašća od jasmina. Salomljen je i brig, umelo je cvijeće, pjesma o Emini, more nikad umrijet neće. Ajši, Ajša, Javaša, konja jaše Subaša. Ajši, Ajša, Javaša, konja jaše Subaša. Pa to je taj sevdah. To je taj sevdah, to je ta duša, to je ta Bosna, to je taj Mostar. I evo, to je zanimljivo, slušam sam kraj pesme. To je ono što sam spomenula, Himza polovina, mada od mnogih interpretacija, mnogih čuvenih pevača koji su pevali Eminu, mislim da ipak Himza ostao upamćen po Emini. I ne znam, evo da si znao, kada je Emina dakle umrla, Himzo je bio taj koji je o njenoj smrti obavestio usmenu narodnu kazivačicu Sevdu Katicu, koja je ove posljednje stihove naknadno dodala pa ih Himzo pevao. Da, čak je on imao informacije, pošto on bio inače i doktor. Tako je, pričali smo o njemu, psihijatar. Tako je, i na sceni je bukvalno mu i pozilo i on je čovjek otišao, ali on je mnogo toga znao i upravo je to što si rekla. Divna priča. Divno, prelepo. To su životne stvari. To je, kad je pesma život, Verka, jeli? Ja samo mogu da dodam, ako trebam da dodam nešto, ovo sam lično pevala i mnogo smo putovali po ex-Jugoslaviji. Himzo je uvijek bio u našem društvu, naš kolega. Imala si časa da ga poznaješ. Da, i kad god smo negdje došli, a on pita nekoga od tu, koji su tu organizatori, a Boga ti bolan, da li sam ja pjevao ovu pjesmu Emina ovdje? A on njemu kaže, a jesi li bio tu? Pa jesam, pa pjevao sam. A bio divan, kulta, divan. Da, jesam li ja pjevao tu pjesmu ovdje? Jesi li bio? Jesam. Jao, Verka, sad si me razgalila. Dakle, da priča o Himzi, divnom polovini, Sevdaliji, Sevdahu, Sevdalinkama, Emini i Aleksi Šantiću. Neka pesma kaže, sada ćemo malo da pričamo o kulturno-umetničkom društvu Branko Radičević iz Beške. I ovu priču, Aleksandre, krenut ćemo malo neobično. Ovo je kraj koncerta
održanog 8. marta prošle godine, tik pred nek što smo proglasili pandemiju COVID-a, i gledamo inserte sa tog koncerta. Ovo je bis. Koja je ovo koreografija, Aleksandra, Ovo sad mi su, kaže? pričali smo malo pre o jugu, ovo su igre sa juga, igre iz Dimitrovgrada. Isto su ovako energične i mnogo nama atraktivnije za igranje. Vidiš, meni su fantastične. Yes. Meni kao folklorašu, vidi, Yes. ja bi ovo ceo dan gledala i Gledali, da, da, uživala da. i igrala. Što da ne? Ali ono što je zanimljivo, decu treba odvesti u kudove. Ako nas roditelji gledaju, evo, neka makar delić stigne do uha, ja ću biti zadovoljna. Međutim, škola života, prijateljstva i šta sad ovo gledamo? Evo, ajde, krenut ćemo od kraja. Evo, Šta krenut se ćemo od desilo? kraja. Pa na ovom koncertu, to je naš zadnji koncert pred publikom, moja malenkost i moj drugar iz polukruga i moja izabranica i njegova izabranica, uspeli smo da ih zaprosimo na kraju koncerta. Dakle, ovo je prosidba na koncertu, na samom kraju koncerta. Meni je To to smo mi bilo, uradili. Aleksandre, s obzirom da pratim dugo vaš rad. Ja sam ovo želela da pokažem gledaocima, jer je ovo krajnje emotivan trenutak i poziv da deca igraju folklor, da dođu u kud, jer kudovi jesu škola života, stiču se prijateljstva, ljudi moji, za ceo život. Obiđete ceo svet i evo, stiču se i partneri za ceo život. Ja se svaki put naježim kad pogledam ovo i ovo je jako daleko odjeknulo. Po celom svetu se ovaj snimak pušta i dalje. Eto, mi smo bili ovako jedinstveni pa smo to uradili na ovaj način u Kudu, na istoj sceni gde smo i započeli da igramo. To je bitno. Tako je, Ja se vidiš. nadam da one nisu znale, ili nisu? Ništa nisu Ništa znale. nisu znale. Da, one plaču, one nisu bile sigurne šta se dešava. Ajmo sada o Sasvim kudu. Branko Radičević-Beška, pričaj mi o vašem kudu, o prvacima folklora i kudova u pokrajini. Pa ovo društvo je dosta staro društvo. Staro, kažem da sledeće godine punimo jubilej, 70 godina. Malo li je? 1952. je osnovano. Na repertoaru društva ima jako puno koreografija. Ima nekih 15 koreografija koje su trenutno mogu da se izvode, sada spremne za izvođenje. Sad gledamo segment iz Negotinske krajine, srpske igre iz Negotina. I imate inače 5 ansambala, ono 5 od ansambala, najmlađih tako je. do kada? 2 u mlađoj kategoriji, Dobro. 2 u toj nekoj starijoj kategoriji dece, starija dečija pripremni ansambl i imamo izvođački, naravno, naš reprezentativni ansambl. Dobro, što sada gledamo? okej. Ovo je sada, da, igre iz Negotina. Ali izvođački sastav. Ovo je izvođački ansambl, Pa, to tako je, kažem, tako, da, izvođački ansambl. Trenutno broj možemo da se pohvalimo sa preko 20 parova u izvođačkom ansamblu. I da, i mi smo uspeli sa ovom koreografijom da osvojimo zlato. Kasnije ćete vidjeti još jednu koreografiju s kojom smo prvo zlato osvojili na pokrajinskom festival muzičkih društava. Ovo su nam sad deca. To mi je zanimljivo. Ovo su deca. Ovo je njihov, ja mislim, prvi nastup. To I mi zamislite priče. njihovu radost na To tom. mi da. priče, vidi Oni kako su je sada ovde Aha. došli i posle ovoga, naravno, njihovi utisci od celom koncertu su bili fenomenalni. Čekaj, ali ima i mlađih. Ima još jedna grupa mlađa, Tako je, još mlađa tako je. grupa i došli su u kud da uče ono početne korake. Moram da ti kažem, Aleksandre, da sam prijatno iznenađena, jer ja apelujem svih ovih godina da deca igraju folklor, da zajedno negujemo tradiciju. Iznenađena sam brojem dece. Divno! Jeste. Mi radimo ovaj folklor na malo drugačiji način. Pokušavamo u početku da ih nateramo da zavole. Da zavole igru i pesmu, pa ne samo kroz korake folklora, kroz Nego i folklorno. pesme koje se uče. Tako je, Nego šta. od najlepše mama na svetu do azbuke i ostalih stvari. Dobro. I onda naravno polako ih uvodimo u folklor. Ja mislim da je tu naša tajna u uspehu i brojnosti naše grupe. Animirati. Jeste. Ali A i sa nama, izvinite, Ništa? rade stručnjaci, stvarno ne mogu da kažem. I ja sam završio tu školu i pored mene imam još 2 asistenta koja su dugo godina u ovom svetu folklora i uspeju to da urade, da zadrže decu i da ih animiraju. Aleksandar Erdeš je, sad kad si već spomenuo, ajde da ne propustimo, vaspitač za tradicionalnu igru. Ti si baš imaš to zvanje, Imam završio to si u zvanje, Kikindi. završio sam u Kikindi, to je visoka strukovna škola. Dosta mlad smer u Tako mlad Kikindi. čovek. Vidiš kako, Verka moja, nego šta, pa ne. Imamo misiju da negujemo tradiciju. To je nama glavna Zajedničkim misija, snagama. tako je, apsolutno. Jeste, Aleksandre, kaži mi samo, sa vama sarađuju eminentni koreografi. Ja kao neko ko poznaje koreografiju, naročito u igri, na sceni i pri folkloru, bravo za koreografije.
jednim delom su ovo moje koreografije i imamo eminentne stručnjake u svetu koreografije, to je Milorad Runjo, etnomuzikologe koje ne smijem da propustim, Gordana Roganović koja radi sa nama pevanje i te naše muzičke blokove koji su, ja mislim, onako jedni od retkih i drugačijih. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević Beška, samo tako, samo napred. I čekamo naredno smotru folklora i takmičenja. Ja se nadam da će uskoro biti. Pa vi osvajajte dalje. Hoćemo, trudit ćemo se da odbranimo. Da. Ajde ovako, ja ću sada ovako Verku da zamolim, Veru Matović, moju gošću, čak i ljudi koji ne slušaju narodnu muziku ili se ne bave tradicijom, prosto ja imam u svom društvu privatno i ljude koji vole rock, nisu nešto baš za narodnu, ili ne znam, džez ili tako, ali koga god da pitate, jeste vi čuli za pesmu Marko, Marko, sunce moje žarko? Jesam. Pa onda je to. Onda je to evergreen narodne muzike, a Vera Matović legenda iste. Onda je sigurno da svi slušaju, nije samo kao ne slušamo kao, čim prođe 12 sati svi slušaju. Marko. Evo za brata. Ne peva Marko. Za brata jednu pesmu. Pevamo pesmu Marko, mislim, Vera peva Marko. Mogu. Oko mene priča kruži, da se druga s tobom druži, da ne voliš više mene, opile te usne njene. Oko mene priča kruži, da se druga s Markom druži, da ne voli više mene, opile ga usne njene. I joj Marko, Marko, sunce moje jarko, zašto radiš tako naopako? Joj Marko, Marko, sunce moje jarko, zašto radiš tako naopako? Više voliš njena jutra nego sa mnom srećom sutra, njoj odlaziš pa je maziš, meni ne dolaziš. Više voliš njena jutra nego sa mnom srećom sutra, njoj odlaziš pa je maziš, meni ne dolaziš. I joj Marko, Marko, sunce moje jarko, zašto radiš tako naopako? Joj Marko, Marko, sunce moje jarko, zašto radiš tako naopako? Želela sam da te budim jutrom kada zora rudi i da večno budem tvoja, sudbino moja. Želela sam da te budim jutrom kada zora rudi i da večno budem tvoja, sudbino moja. I joj Marko, Marko, sunce moje jarko, zašto radiš tako naopako? Joj Marko, Marko, sunce moje jarko,
misli zora je. Ustaj Kato, ustaj zlato, spremaj darove, aman, aman, spremaj darove. Ja sam mlada i sirota, nemam darova, aman, aman, nemam darova. Kad si mlada i sirota, što se udaješ, aman, aman, što se udaješ. Udala me stara majka, nisam ni znala, aman, aman, nisam ni znala. I evo na samom kraju emisije, Verka, gledam ovu tvoju sjajnu nagradu i mislim, ne znam koliko polica imaš u toj sobi gde ih držiš, ali nagrada je bezbroj, ali ova posebno vredna. Ja ti čestitam još jednom. Hvala lepo. Hvala svima koji ovako isto kao Nataša što mi čestita, ali ima još tu puno nagrada. Nagrada, kako bih rekla, 16 miliona prodatih ploča. Malo li je? Oskara popularnosti, najžena 21. veka, nagrada Skupštine grada Beograda, Iliđa 77. To prva dama koja je sve to dobila. Da 36 festivala i sa svakog festivala donela nagradu. Svaka čast, Vera. Moja gošća Vera Matović. Kud Branko Radičević, Beška. Pozdravljam sve u Kudu i gurajte napred. Hoćemo, I neke nove nagrade, neke nove koreografije. Mogu ja da se uključim u koju kao bivši folkloraš. Apsolutno, očekujem vas. Što da ne. Aleksandre, hvala vam puno. Hvala vama veliko. I Ivan Milinković, dakle, ali svo četvoro ovde smo što igrali folklor u Kudovima. Što pevali, jeste. Verka je igrala i pevala, jeste. Ali ovu pesmu koju ćemo sada čuti, samo onako malčice za dušu, za kraj, ne verujem da si naučio igrajući folklor. Ovo je potpuno neki drugi žanr. Pa dobro, da. Da, pa jeste. Kaže Sonja, jel može malo za dušu? Hajde. Ivan Milinković za vas. U beskrajnost pružila se stepa, od snega sibirskog prekrivena, ko stubovi pakleni štrče brda, želji sunca i oblačka grada. U kućici koju pokrio je sneg, sedi ko sužan jedan čovek bled, i u groznici gleda već strašnu, muklo mu zvuči glas kroz noć tamnu. Ej, Sonja, Sonja, tvoju crnu kosu bezbroj puta mrsio sam ja. Zaboravit
te ne mogu svete iz Volginih dolina. Sonja kao reka prolazi vreme, beskonačna je ljubav moja. Čuj mi vapaj i uzdah je plač mi srca moj, sibirski sneg dok me prekri svoj. Bravo, majstore. Dame i gospodo, Ivan Milinković, Sonja, za sve Sonje ovog sveta. Sve Sonje. Volim ovu pesmu. Hvala Veri Matović, divnoj moje Verki. Hvala Vidimo se mi, i tebi na viđat ćemo poziv. se mi još. Ako Bog da, da ovo prođe sve. Tako je, i Aleksandre, hvala tebi. Veliki narodni orkestar RTV-a pod upravom Bojana Milinkovića. Hvala momci. Hvala ekipi na realizaciji emisije. Neka pesma kaže, ukoliko ste nešto propustili, YouTube kanal, tek da vas podsjeti, možete iznova da čujete neku lepu pesmu ili deo priče. Gledajte nas u repriznim terminima i veliki pozdrav gledaocima Radio-televizije Republike Srpske. Ja sam Nataša Ilić. Za vas već pripremam narednu emisiju, a vi ostanite uz program RTV-a. Za kraj, Vera Matović i divno onako, ajmo tamo malo južnije u Srbiju, obraše se vinogradi. Svako vam dobro želim. Obraše se vinogradi dole kraj Topole, došlo vreme da se uzme koji koga vole. Došlo vreme da se uzme koji koga vole. Obraše se vinogradi, meni majka kaže, ovi momci iz Topole lepe cure traže. Ovi momci iz Topole lepe cure traže. Neka traže, nek se žene i nek se vesele. I ja imam zlato moje koje ljubi mene. I ja imam zlato moje koje ljubi mene. Ljubismo se ko slavu i malin, kako smo se mi voleli znaju vinogradi. Kako smo se mi voleli znaju vinogradi. Bravo momci, alale, nije bilo grešno.